I imali su samo 2 mužjaka i doveli su ih i bio je jedan mali Miran koji mi je odmah zaspao u krilu, a drugi je bio toliko nemiran, svuda je trčao, grizao, bio je lud i naravno izabrali smo tog nemirnog. Hoćeš sve da probaš, izvini, ali ništa. ti želiš apsolutno svu dekoraciju, izvoli, isprobaj sve je tvoje. A ti se sviđa? Izvoli. Evo, sve je doneo. Obično tako donese, ali ništa neće da da. Kad je moje dete u pitanju, on je sad najbitniji, nisam više toliko ja. Njega čuva, njega pazi, totalno je postao nekako i nežniji. I sad ovo što sam rekla, on svima ovako donese igračku, ali nikom neće da da, njemu jedino daje. Život je lep sa zlatnim retriverom, ali nije sterilan i dlake postoje. Ali tako kad su mali, to je nevjerovatno. Igračke jeo, drveće, više ne znam šta je bilo da nije mogao da pojede. Šta želiš? Evo imaš ovdje igračke. 4 igračke su ti na podu. 4 igračke su ti na podu i nije ti dovoljno. Pa mislim stvarno. 10 minuta pre zemljotresa nas je budio. Stvarno? Ali on je cvileo i budio nas, nije odustaje, on je skakao po nama u kremi, šta se dešava, to je noć, neko 3 ujutru bilo. I kako smo mi svi se probudili, ustali, šta je, tad se desio zemljotres. Pozdrav ekipa, ja sam Sara, a vi gledate još jednu epizodu Podcasta koji ljubimci rado slušaju. Danas nas vodimo u jedan poseban svet. Svet bezuslovne ljubavi, dlaka svuda po kući i jednog velikog zlatnog osmeha koji apsolutno sve osvaja. Danas su sa nama Barney, zlatni retriver, koji je mnogo više od kućnog ljubimca. On je porodični pas, internet zvezda, model, terapeut, čuvar beba i pravi ambasador nežnosti. I njegova vlasnica Sandra Ivremović, mama, preduzetnica i osoba koja stoji iza jedne od najlepših priča o povezanosti čoveka i psa. Uživajte! Pa Sandra, dobrodošla u podcast. Barney se već smestio. On uživa, dobije lopticu automatski u startu i to je to. Malo loptica, malo voda, njemu je dobro. Njemu je dovoljno, samo da je u centru pažnje. To smo i očekivali, ipak je on internet zvezda na kraju krajeva. Ne. Ajmo da krenemo od početka. Kako si baš odlučila da uzmeš zlatnog retrivera? Pa iskreno nisam imala tu odluku i nisam imala to da mora da bude zlatni retriver, on je meni došao u snu. Znači ja sam njega sanjala, to je pas kog sam sanjala i sutradan sam odmah pretražila internet, našla odgajivačnicu, otišla, uzela ga i to je bilo to. Znači sve se desilo Sve se desilo spontano i ništa nije bilo planirano. Onda možemo slobodno da kažemo da ljudi treba da veruju u svoje snove. Da snovi zapravo pričaju neke bitne stvari. Mislim, ja od tad i verujem u snove, tako da... Barney, ćeš da mi pojedeš sve okolo, a? Jeli? To je dekoracija. Barney, ti si rođen na Božić, jel tako? I kako je izgledao taj prvi trenutak kada ste se ti i on susreli, da si baš odlučila njega da uzmeš? Da, kada smo otišli u to odgajivačnicu, kad smo prvo ušli u to dvorište, tu je bilo dosta zlatnih retrivera odraslih. Aha. I imali su samo 2 mužjaka i doveli su ih i bio je jedan mali Miran koji mi je odmah zaspao u krilu. A drugi je bio toliko nemiran, svuda je trčao, grizao, bio je lud i naravno izabrali smo tog nemirnog jer to je bilo to. Nismo mogli nikako mi u kuću mirnog da dovedemo. Tako si ga na neki način možda i sanjala, a? Pa tako nekako, da. Tako da njega smo izabrali i nismo pogrešili. Moram da kažem da zaista nismo pogrešili. Verujem. Koliko dugo je bio tako nemiran i da li si ikada smirio? Do 4. godine bio nemirko i posle toga se malo smirio. Ima on i dalje momente. Aha. Ima i momente kada i dalje nekad mislimo da nije sazreo, ali jest. Kako ide sa godinama je sve mirniji, ali je bio do 4. godine lud.
obzirom da je pas jedna poprilično velika životna odluka, jer ipak je neko ko će to da te prati, apsolutno gde god da se nalaziš, a ti si, kako si rekla, sanjala baš tako kakav jeste. Da li sada veruješ u intuiciju malo više i da li toj svojoj intuiciji prepuštaš da ona odluči o nekim velikim životnim odlukama kasnije? Apsolutno da. Verujem definitivno u intuiciju jer nekad ne znaš šta osjećaš, ali sam posle Barnija slušala uvek svoj taj stomak ili gut feeling, kako se kaže, a ne razum. I stvarno, apsolutno mogu da kažem da verujem u intuiciju. On je kod tebe stigao baš kad je bio mali. Jeste, mesec i po dana je imao. Da. Mesec i po dana. Kako je izgledao taj neki vaš zajednički početak? Predivno, zato što mi prvih tih meseci i po dana smo morali da budemo u karantinu, u izolaciji, nije smeo da izlazi napolje dok ne primi sve vakcine i sve šta treba. I tih meseci i po dana smo bili samo on i ja. Opremili smo mu bukvalno jednu sobu smo opremili samo za njega, stavljali smo one pelenice, igračkice, slatkiši, grickalice, sve što ide uz jednog malog psa. I tu smo naučili dosta stvari i nekako se navikao i slušao je i bio je jako dobar. I prvo veče kad je došao kući, on je meni zaspao na glavi. I dan danas je to tako i dan danas Barni spava na moje glavi. Sa 35 kg, ništa se nije promenilo, samo se promenila njegova kilaža od 35 kg. Tako da... I kako stajete svi zajedno? Pa stanemo. Doduše imamo taj bračni krevet gde spavamo i sada i muž i dete i ja. Poštuje nas. Veliki bračni poštuje nas kada je dete, tu ne spava mi na glavi, to je ispoštuje. Hoćeš sve da probaš, izvini, ali ti želiš apsolutno svu dekoraciju, izvoli, isprobaj sve je tvoje. Da ti se sviđa, izvoli. Evo sve je obično tako donese, ali ništa neće da da. Ispoštuje nas kad je tu dete, tad je kod nogu, ali kad smo on i ja sami, obavezno je na glavi. Mislim, to izgleda onako, ovde je jastuk, ali on je meni ovde kao šal mi dođe neki. Kao šal, pa možeš i kao jastuk da ga koristiš manje više, to je to, pa lako samo. Sedi tu i budi dobar, tako. Okay. Tako da ništa se nije promenilo, on i dalje misli da je mali, i dalje misli da je štene. Ali samo ta kilaža se promenila. Kako je izgledao taj susret deteta i Barnija kada je polako, kada su se upoznali jednostavno? Pa iskreno ja dok sam bila trudna, mislila sam da će tu biti problema. Ne u smislu da će on loše reagovati, nego sam mislila zbog dlaka, zbog svega će biti problema. Međutim, prošlo je sve savršeno. Beba je, odmah ga je prihvatila, onda ne pričam. On je prvo veče kad je beba došla iz porodilišta, on je spavao pored njegovog kreveca. I on je kad beba zaplače, on dođe kod nas, budi nas ili opomene nas sa šapicom i zavija. Pritom Barni pas koji ne laje, ne zavija, prosto je bilo neverovatno. Čim beba zaplače, čim bebu nešto boli ili je gladna, on je zavijao. I to je prosto... A to se nauči, to je jednostavno njima u genima. Da, pa zapravo je pravio pas čuvar. Jeste, pravi. Znači, on je dan danas, kad je moje dete u pitanju, on je sad najbitniji, nisam više toliko ja. Njega čuva, njega pazi, totalno je postao nekako i nežniji. I sad ovo što sam rekla, on svima ovako donese igračku, ali nikom neće da da, njemu jedino daje. Njemu jedino daje i s njim je najnežniji. A kakva je njihova konekcija sada? Savršena, on veoma mali sad ima 3 godine i savršeni su. Nikad nismo imali trenutak kada je dete maltretiralo psa, pošto znate kako mala deca vole da i čupaju. Nikad ga nije maltretirao, a Barni mu je sve dozvoljavao i da se igra on s njim i da ga leči i da ga češlja i da ga četka i... Sve mu je dozvoljavao, apsolutno sve. Jeste imali one trenutke jahanja? Ne, što je najgore ne. Uvek ga je mazio, pazio i nikada nije ga maltretirao, jahao i to. Nikada. Pa da, zapravo su kao dva brata. Bukvalno kao dva brata. Sklopčali su se i može se reći možda da imaju sličan karakter? Pa... Vrlo moguće, da. Evo i on kako je napunio 3 godine, to je ludilo u kući.
hiperaktivno. Tako da igraju se, oni sad se igraju i sad su, zaista su do čaga i šeta. Njega ne vuče, naprimjer mene na povodcu non stop vuče. To da, vrlo to nikada interesantno. nije mogao da nauči da bude uz nogu, ali evo, njega kad ga uhvati za povodac, ni ne vuče, ni ništa. Posebno oni imaju konekciju. Moram da kažem da je, malo mi je ukrao psa. Ali neka. Najlepša osoba je zapravo ukrala psa, definitivno. Najdivnije biće. Jest. Sada, kažeš da nema apsolutno ni jednu manu osim dlaka. Tako je. Apsolutno ni jednu manu. Nije agresivan. Nežan je. Ne napada druge pse. Nikad nismo imali problem s njim. Čak i kad smo ga učili obavljanje nužde, on je to shvatio, iz prvog dana je shvatio. Ali te dlake su tu, pa su tu. On se, što se kaže, linja 2 put godišnje, ali to je 6 meseci leti i 6 meseci zimi, tako kaže. Tako, tokom cele godine se linja, dlake postoje, ali uz redovno održavanje, četkanje, čak imamo i onaj za usisivač, one dodatke, imamo sve vrste. Šta ćeš sad da mi uzmeš? Kaži, šta sad želiš? Šta ti se sviđa ovde? Asortiman možeš da biraš. Ovo ti kao prodavnica. Ovo je mini prodavnica za tebe samo. Samo tvoj izlog. A ovu si zaboravio. Dođi malo ovde, hoćeš? Sjedi ti gde tebi dođeš kod mene. Ja ću sada... Bože. Maza moja. Nema veze, te dlake ćemo nekako da preskočimo. Navikli smo na život sa dlakama i nikad ne bi, eto, vidiš i sama. Crnu odeću smo zaboravili. To ne postoji u kući. Ali dobro, definitivno zlatni retriver nije za nekoga ko hoće da održava stan da mu bude sterilan. Da. Život je lep sa zlatnim retriverom, ali nije sterilan i dlake postoje, ali navikli smo se da... A bare? A kakav sam sa barama? Volimo bare? Bare, pa izbegava. Jednom je kao mali se uvaljao u bari i blatu i od tad više nikada. Pa dobar si onda, nije toliko strašno. Nije. Ali stvarno, uz redovno četkanje, održavanje i usisavanje 2 put dnevno, minimalno. Znači, faktički, konstantno jednostavno moraš da... Mora. Moraš nekako da se navikneš na to da su dlake svuda i da je to jedna normalna situacija. Pomirili smo se s tim, ali ne kajem se nijednog trenutka. Ni za te dlake, čak više ih ni ne primećujem. Pa dobro, da. Svetle su, tako da u svetlu odeću, zato tamnu odeću ne nosimo i to je to. Manje se, kad se ne vidi, kao da nisu. Nisam se pripremila danas onda kako treba. Da. Htjela sam da ti javim da ne obučeš ništa crno, ali... Nije za sljedeći put, Barni, samo za tebe jedno belo delo. Obavezno. Samo svetlo, što svetlije. Sada, koliko sam ga ovdje i upoznala, a i videla do sada, on je poznat po svom blagom karakteru. Kako reaguje generalno na druge pse i na druge ljude kada se susretnete na ulici? Na druge pse dođe, pozdravi se i nije ono da odmah hoće da se igra s njima, on je oprezan. Prvo tu ode malo okolo, pronjuška, vidi kakvu konekciju imaju i ako hoće pas da se igra, on se igra s njima, ako neće, on odlazi. Tako da savršenu konekciju ima tu sa psima i nikad u životu se nije desilo da je nekog napao ili nešto, da je pokazao neki vid agresije, ali iskreno malo me i plaši to jer ne znam kad bi ga neko možda nekim trenutkom napao, ja ne znam kako bi on reagovao. Jer on stvarno nikad nije pokazao nikakvu agresiju. A što se tiče ljudi, obavezno mora svima da se javi. Da li ga vole, ne vole, on mora da se javi i mora da ostane malo tu da sedne, da se izmazi. Jer to... Nekad mi se dešava da ne mogu da ga pozovem da krene kući jer on sedne kod nekoga i neće da ide, samo da se mazi. Evo, sad on traži igračke da se mazi. Da. Šta želiš još? Šta još želiš? Molim te, objasni mi. Češ da ti dam neku poslasticu? Smijem da mu dam poslasticu? Smiješ, imam i ja ovde. Barni. Hoćeš slatkiš? Hoćeš slatkiš? Evo ti slatkiš jedan. Evo ga ovde kod mene. Iza. Vidi baki. Evo ga. Hoćeš? Pazi da ne slušiš. Sad si se zaglavi. Dođi mama, ajde s ove strane. Dođi.
Zvali. Srušio mi je sve. Pa da. To je, nema veze, bitno da si ti pojeo, si sad srećan, ti bi još sada. Pa dokle ti toliko energije, čoveče, imaš 9 godina? Ti bi trebalo da budeš deda. To je ono što ja kažem. I dalje se ponaša nekad kao štene. A to je i lepo. Jeste. Nekada... Ali on voli da bude među ljudima. Njemu je kući kad je, na primjer, sam sa mnom, njemu je dosadno. Mazimo se, mi igramo se, ali kad je mnogo ljudi tu, on to obožava. Znači, možemo reći da je društveni pas sam po sebi. Jako I da generalno, verovatno i neko ko bi sutra hteo da uzme zlatnog retrivera, mora da voli ljude, mora da voli društvo. Obožava, društvo, ljude, a decu, da ne pričam, decu pogotovo. I voli da se mazi, i ja isto volim da se mazim sa tobom. Ne, samo ti tu ostani, meni ti baš prijaš. Sada, kako je došlo do toga da Barney završi na Instagramu? Da završi na društvenom i TikTok? Prvo je bio TikTok, pa Instagram, da. Pa to se desilo iz čiste dosade. To je bila 2019. godina i mi smo iz čiste dosade otvorili taj TikTok i to je bukvalno buknulo. Deca su ga valjda, taj njegov, mislim, mi smo smešne video snimke pravili sa njim i prepoznali su taj njegov šarm i humor i stvarno je jako brzo on dobio te neke pratioce, mada mi nismo to nije bilo planirano uopšte da mi budemo popularni negde ili šta. Ali brzo je dobio te pratioce i sve, naravno, većina su bila deca i... Što sad hoćeš? Pa ne možeš sve da mi pojedeš. I evo sada kad pogledam, evo imamo 290.000 i dalje ne znam kako i zašto, ali valjda taj njegov šarm, to je... Pa mislim, pogledajte ovu nadaljivu facu. Neodoljiv. Poslije toga smo otvorili Instagram i tu je isto, tamo imamo malo manje pratilaca, ali baš su ga zapazili. Pa kako ne? Baš su ga zapazili. Ovo stvorenje ne bi zapazio, pa pogledaj ga, molim te kako pozira on sada, ovo da se slika samo. Obožava da pozira. Obožava da se slika. To je nevjerojatno, kad vidi kameru, on već sedne i evo, slika se. Hoćemo jednu fotku? Ćemo se slikamo? Obavezno. Posle da se slikamo, važi? Jedna fotografija nas dvoje. A ti si tu rešio loptu da uzmeš, jel? Jel ti se i lopta sviđa? Pa sve ću ja da ti dam, pa to je najmanji problem, izvoli. Evo, izvoli ovdje. Evo ti lopta. Opa. Vidiš šta sada sa loptom da radimo? Sad će da ti izaziva da mu uzmeš i da ti ne da. To je glavna igra. A ja hoću. A ti ne daš. A ja hoću. Ja ti ne daš. Sada imali ste brojne saradnje, neka razna snimanja, išli na takmičenja. I slikanja, i snimanja, i saradnje, i takmičenja. Nagrade. Prosto ne mogu da se setim gde smo sve bili i šta smo sve s njim radili. Koji trenutak ti je možda ostao onako u sećanju kao nešto što nećeš zaboraviti možda? Pa ostao mi je jedan trenutak u sećanju, ali bio je smešan. Želim to da čujem. Smešan, da. Imao je tad, ja mislim, tako, 3,5 godine. I bilo je neko takmičenje u jednom tržnom centru za Halloween. I bio je maskembal. I ja sam njemu našla odelo bundeve. I on je bio bundeva sa sve kapicom i odelom. I nešto smo, ne znam sad koliko sati je bilo, mi smo kasnili, bila je neka gužva, neko ružno vreme, kiša i kasnili smo. I mi smo 2 minuta pre početka tog takmičenja ušli i on se meni istrgao iz ruke i onako sa sve povocima i on uleteo u tu masu i prošetao tamo po onoj stazi. I svi su bili šokirani i svi su bili oduševljeni u istom trenutku i osvojio je prvo mesto. I kad su nas proglasili da je osvojio prvo mesto, on je prošetao i to su bile ovacije. I tad ja ne znam koliko se dece slikalo sa njim, snimalo. Ali bilo je presmešno to uletanje u tu masu i svi su bili šokirani. Ko je ovo, šta je? Ali on je bio, samo da njega čekaju. I stvarno opet ih je šarmirao sve i odneo je prvo mesto. Ali isto tako bi napomenula, jako voli, svake godine idemo na okupljanje zlatnih retrivera, postoji na Zemunskom keju. Tu smo redovni i prošle godine mi je ostalo u pamćenju, bio je, moj baš sin ga je šetao, mali je bio i sa njim, oni su isto bio maskembal i bili su pioniri. I on je imao pionirsku maramu i kapicu i mali isto.
I kad su prošetali, oni svi ljudi su bili oduševljeni i opet je naravno poneo prvo mesto. Tako da u većini slučajeva je nosio prva mesta, bilo je i drugih. Pa kako da ne. Ali uvek je nešto osvajao. Pa vidio. To je prosto nevjerovatno. Koliko je teško naučiti ga trikovima? Nije teško. Hoće da sarađuje, nije teško. I za slatkiš će sve uraditi. Prosto sve, ali baš da malo pre smo pričali da zna razne trikove, zna sve, ali kad treba da pokaže negde da je takmičenje u pitanju, onda nema. Onda je žabac iz crtača koji neće ništa da pokaže i onda nas malo tako izblamira, ali dobro, nema veze, navikli smo. Pa se uplaši ili šta je? Ne, nego jednostavno ne zanima ga, neće. U tom trenutku je upozorao. Ja ti kažem, on to zna i uopće ne mora da pokazuje, zna da zna to. To. I sad ide svuda ovdje okolo i gleda šta još možeš da uzmeš. Evo sad, na primjer, kad bi ti rekla nešto da uradi neki trik, verovatno ga ne bi uradio. Hoćeš on da sad je opsednut Hoćeš igračkicama. da sedneš? Sedi. A da daš šapu? Ba, daj šapu. Drugu šapu? Daj šapu. Bravo, zdravo, dobrodošao kod mene. Da mi dođeš još 100 puta. I svaki put ću da ti dam sve što hoćeš odavde. Ako treba, menjat ću pa da imaš više različitih stvari. Joj, ti ne znaš šta ćeš sad. Sve ti je zanimljivo ovdje. Da, ćeš malo gore da se popneš? Hoćeš? Barney uopšte ne izgleda kao pas koji ima 9 godina. Ne. Mi smo stali tu negde na 5 i uopšte... Predivan je, preenergičan je, vrlo jakog karaktera, zanimljivog. Jedino malo je tu kod njuškice osedao i to je jedino što bi moglo da se kaže kao da vidimo da je malo ostario, ali ne, energija je ista, ponašanje je isto, malo je to smirenije, ali sve je isto. Sad, malo pre nego što smo krenuli da snimamo, napomenula si mi da jede svašta nešto i da on to zapravo pojede. To je prestalo, to je bilo od 1. do 4. godine. Dobro. Jeo je svašta, šta god da nađe. Znači, da li je to kora od banane, najlon kesa, vlažne maramice, šta god je našao, on je to i pojeo. Međutim, imao je jedan peh kad je pojeo neku koskicu i to se zaglavilo i onda morali su da ga uspavaju, da oni to izvade sve i od tada nikad ništa više nije pojeo sa ulice. Nikad ništa više. Valjda je zapamtio tada da to ne. Ali tako kad su mali, to je nevjerovatno. Igračke jeo, mislim, drveće, više ne znam šta je bilo da nije mogao da pojede. Ali ima onaj trenutak da nosi neki suvenir kući. Da, drvo svako mora da ponese kući. Svako drvo i onda tako se nama nakupi, onda to moram sve da bacam, vraćam. Ali svako drvo koje nađe napolju mora da ponese kući. Sa sve ponosom, i ponekad nađe tako loptice te i onda to ponese kući. Imam kući ovih teniskih loptica bezbroj. Nije šta, jedan apel za teniske loptice. Da, bilo je, na primjer, kad šetamo Zemunskom keju, ima neki čovjek koji su stare teniske loptice tamo u kutiju stavio i prodaje ih, ne znam, za 10 dinara. Mi smo znali, znači kako on dođe, on uzme jednu lopticu, ja samo dam pare i to je to, idemo dalje. Već nas je poznavao i znao je. I onda on to tako nosi. Nosi i sve do kuće tako nosi. I to je to, a neće recimo da se igra sa tom lopticom? Neće da se, na primjer, ako hoće da mu bacimo, on ode jednom, pokupi, vrati i to je to, neće. Znači, nikad nije voleo tu lopticu da to. Da, hoće da trči, ali kad mi trčimo sa njim, ali ovako nešto da mu ja bacam, to nije mu zanimljivo. Kaži, šta sad želiš? Šta ti se sad sviđa? Ribu tu neku, je to riba? Pa, ribicu teško da možeš da pojedeš, gospodine, mislim, stvarno. Šta želiš? Evo imaš ovdje igračkicu, uzmi ovo. 4 igračke su ti na podu. 4 igračke su ti na podu i nije ti dovoljno. Pa mislim, stvarno. Nikad nije dosta. Putujete zajedno svuda, idete na more. Putujemo zajedno, dobro, svaka je dete došlo, malo manje, ali dok prvih 5-6 godina smo išli svuda, more, planine, pola Srbije smo obišli sa njim.
Svuda je. Jel ima neki vole. zanimljivi dogodovština? Prvi utisak kada je ušao u more? Da. Prve te godine smo ga vodili. Kad imao 6 meseci smo išli s njim na more. Na Adu Bojanu smo išli. Jo, beba si bio. I fenomenalno. On vodu obožava, pesak tamo nam je kopao. I on toliko iskopa tu rupu da nama onaj ceo upadne. Da. Ne, obožavao je, ali imamo jedan problem, zato što mu se pojavljuju te neke ranice posle vode. Uglavnom, kako je meni moj veterinar objasnio, to je kad dođe u dodir sa vodom i kada je jako vruće, njemu se upari ta dlaka, zašto ima dlaku, i onda se pojavljuju te ranice i onda moramo da izbegavamo tu vodu, a on jako voli da pliva i sve. Mislim, ne izbegavamo, imamo načina, ali mora da se okupa odmah. Čim završi to, da uđe u vodu negde ili u jezero ili u reku ili u more, mora posle toga odmah da se kupa, suši obavezno, tako da nekako se borimo s tim, ali, na primjer, to mu je jedina mana, on je zdrav pas, mi njega kod veterinara vodimo samo jednom godišnje kad treba vakcina, ali jedini je taj problemčić, te ranice mu se pojavljaju. Barni pripada velikoj rasi pasa. Jeste. Koliko je teško naći smeštaj? Pa nije teško. Super. Uglavnom sada u Srbiji... Jesi iznenade ljudi kada recimo bukiraš negde i kažeš da imaš zlatnog retrivera? Ne, mi obično tražimo pet friendly mesta, ima ih jako dosta, to malo je sada postalo modernije da bude pet friendly, tako da hvala Bogu. Ali obavezno mi napomenemo da jeste pas i da je veliki i da je zlatni retriver u pitanju. Kad kažu nema problema. Tako da nije sad ni teško naći, a i lepo ga prihvataju. To je najbitnije. Pa da. A koliko volimo planine? Tamo ipak sneg. Planinu obožava, da, sneg obožava. Sad ovo kad je bio veliki sneg, to je bio za njega raj. Baš ima ga skače, svuda. hoće da juri, eto, grudvete. Misli da je loptica, pa hoće da juri. Baciš grudvu Voli sneg, voli da se valja u snegu i mi smo išli na planine, se penjali i sve. I svuda putovali, apsolutno sa njim. Kakav je Barni u toku puta kao saputnik? Super, spava, legne i spava i uživa. Evo i sad kad smo dolazili, on je zaspao, spava. Uživa, baš voli, ne, i nema ono da cvili, da povraća i to nema. Baš je... I uživa u maženju, samo da se maži. Samo da je tu neko pored i to je najbitnije. Joj, presladak si, Barni. Presladak si, apsolutno je sad. Barni je rođen na Božić. Jeste. Zašto Barni je ne Boža? Pa Barni je bilo moje ime koje sam ja želela da dam svom ljubimcu kad budem odrasla. I to je ostalo tako Barni i posle sam baš pričala sa ukućenim i rekao, Bože, što ja njemu nisam dala ime Boža? Baš je originalno, ali nema veze. To mu je nadimak. Ima milion nadimaka. Barni od Milošte Boža. Da, Barni, Baki, Boža, ima milion nadimaka. Pošto su i zlatni retriveri poprilično poznati kao psi koji su super za neke senzitivne stvari, da li vas je on nekada upozoravao da nešto nije u redu, da negdje nešto ne valja? Kako to izgleda? Na primjer, to što sam vam rekla sa bebom, što je bilo, na primjer, kada je gladna ili boli nešto, zavijao je. A isto tako, kad je bio zemljotres. Da, 10 minuta pre zemljotresa nas je budio. Stvarno? Ali on je cvileo i budio nas, nije odustaje, on je skakao po nama u kremi. Šta se dešava? Noć neko, 3 ujutru bilo. I kako smo mi svi se probudili, ustali, šta je, tad se desio zemljotres i on je bukvalno nas upozoravao, a isto tako on kada ima stomačne probleme upozorava nas. Da. Hoće da nikad u životu neće uraditi to u kući, nego će nas buditi, cvileće, samo da izađe napolje. Tako da, definitivno nas upozorava. Joj, preslatko. Sada, Barni je, ili ti Boža? Neka bude nadimak novi Boža. Da, presladak. A jeste preslatko. Barni je i Boža. On je baš tvoj prvi pas, kao lični. Šta je to, recimo, što samo on ima, a što nijedan drugi pas pre njega nije imao? Pa iskreno ne bi poredila nijednog psa kojeg sam imala do sada. Mi smo odrasli, od malena mi u kući imamo nekog psa. Ali uvek je bio zajednički, od mene, moje sestre, mojih roditelja, ali tad nekako nisam shvatila to ozbiljno, tu odgovornost i tu privrženost prema psu.
Međutim, Barney je neko kog sam stvarno ja izabrala, ja ga dovela kući i ja se brinem o njemu. Tako da, samo je moj, to hoću da kažem, ali ipak će on biti, posebno će mesto imati u srcu, iako ne bi ga poredila ni sa jednim ali mojim ljubimcem. Da je drugačije baš zbog toga, zato što je samo tvoj i onda moraš mnogo više da brineš. Jeste, pa nekako sam ga uzela kad sam već bila i zrela i sazrela i znala sam šta nosi, kakvu odgovornost nosi imati jednog psa u kući. I zato je malo i drugačije ga doživljava. Kome bi preporučila zlatnog retrivera kao rasu pasa? Zlatnog retrivera prvo ne bi preporučila nikome ko hoće da mu bude sterilno sve u kući i ko vodi računa o svojoj garderobi, ali preporučila bi definitivno svima koji imaju malu decu, koji žele ljubimca, da je on savršen. Savršen je za porodicu sa decom. Mislim, definitivno bi svima poručila, ali ko ima decu i želi psa, definitivno je zlatni retriver pravi izbor. Ja mogu da se složim sa time, pošto je moj prvi pas isto bio zlatni retriver i ja imam mlađu sestru koja se pre toga plašila pasa i od zlatnog retrivera, evo, apsolutno, toliko godina kasnije mi sad obe obožavamo ne samo pse, nego i sve ostale životinje. Mislim da su nekako retriveri rasa koja oslobađa od bilo kakvih strahova, zato što znaš da će da budu tu uz tebe i da kroz sve ne prolaziš sam, već imaš jednog jako lepog, poprilično dlakavog, ali divnog saputnika. Jeste, pravi životni saputnik. To je definitivno. Da li smatraš da pas može da nauči čoveka strpljenju? Da, definitivno. A empatiji, nekom usporavanju života? Kako ne, pa ja sam pored njega naučila da je život jednostavan, da ne treba da nigde žurim, da brinem i da gledam unapred, da imam neku paniku napred šta će se desiti. Jasno. Jer jednostavno s njim je život, nekako sam navikla da živim u trenutku. Ja sam s njim naučila da šetam u tišini, bez telefona, bez da me iko zove, cima, da li bilo vezano za posao ili ne. Mi kad šetamo, mi uživamo. Nekako baš me naučio da je život jednostavan, miran i da je bitno da imaš nekoga ko je tu pored tebe, ko te voli, da si u krugu porodice i da je sve jednostavno i lagano. Da ne treba uopšte se stresiraš oko nekih gluposti i da je to. Podsjeća me kao da živimo neku italijansku priču. Život je lep. Da, pa ne, samo jednostavan. Da. Samo ne treba mnogo se stresirati. To je definitivno. Da. Pogotovo uz njega kada ga pogledaš, apsolutno bilo koja stresna situacija više ne bude toliko strašna. Pa tako je. Pa je tako i on. Njega ne zanima da li je tvoj dan bio, da li si umoran, da li si radio puno, da li si bolestan, da li si on te voli svaki dan, isto. A posle posla, taj doček, kako izgleda? Svaki put, da li ja došla s posla ili 5 minuta bila u prodavnici, svaki put je doček isti. To je skakanje, ljubljenje, maženje. Puno si mi nedostajala. Da. Zašto si otišla bez mene? Pa da, kažu da psi nemaju pojam uopšte o vremenu. Da. Tako da njemu, ako si izašao iz kuće na 5 minuta, kao da si bio zauvek tamo. Da, to je svaka večnost. Onda ti se oduševi svaki put kao da te nije video 100 godina. Ostavljaš me zauvek, tu si samo preko puta. Nevjerovatno. Šta bi izdvojila možda kao neku najveću lekciju koju si naučila od njega? Pa kao najveću lekciju da ta neka bezuslovna ljubav. Neka, pa ne znam kako bi sad to opisala. Pa to kao što sam rekla da je, lekcija je to da je najbitnije da ta ljubav koju on pruža bez uslova, da uvek imaš osobu sa kojom možeš sve da podeliš. Da sve da podeliš i tišinu i mir i radost i društvo i samoću, apsolutno najviše i krevet. Jeste. Predivan je, apsolutno predivan je. Sada ovo je najteže pitanje. Kako bi opisala Barneya u jednom reči? Samo jedna reč. Samo jedna reč. A da nije ljubav, to smo pomenuli 300 puta. I dlake. To isto ne može. Malo dobro da razmislim sad. Pa društvenost možda, da.
Ti si društvena osoba, Društvenost skroz. možda, da. Jedna reč. Da. Društvenost. Društven. Da. Ti si Barney Jako je društven. društven. Da. I predivan si apsolutno za sve. Sada, Barney ne zna da priča. Odnosno, ja, nažalost, ne razumem sve ovo što on meni govori svojim okicama sve vreme i svojim predivnim, preslatkim tijelom i repom. Ali uvijek na kraju mi postavljamo Barniju, odnosno kućnim ljubimcima koji nam ovdje dolaze, neka pitanja. Pa bih te ja zamolila, Barney, da li toliko želiš da uzmeš to, izvoli ribicu? I šta ćeš da radiš ti sa njom? Molim te mi objasni. Pa to nije prava ribica. Pa šta ćeš da radiš sa njom? Da žvaće malo. Pa žvaći, ako ti se žvaće, sve si mi žvako, sa žvaći mi tu ribicu. Ja ću te zamoliti da ti sad, hoćeš da mi vratiš? Nećeš da mi vratiš. Pričam s tobom. Kako ne priča, viš da priča. Ja ću te zamoliti da ti sada umjesto njega odgovoriš na par pitanja koji su postavile naše životinje koje nas slušaju i gledaju. Kaže jazavičar Lule iz Subotice. Kako ti toliko voliš vodu, ja se ježim od pomisli da napolju samo pada kiša. Kako ti to voliš vodu? Jer on se ježi od pomisli da napolju pada kiša. On ne voli čak ni kišu. Barney, nemoj da mi uništiš tu ribicu. Neće. Pa za odgovor za jazu je da treba prvo da proba. Da proba, da uđe u tu vodu i vidjet će kako je to zapravo lepo. Jer i ta barica, lepo je valjati se u barici. To nije nikakav problem. Nek proba, pa neka javi, možda će se predomisliti. Utiske, da. Vjerojatno nije do sad nikad nije probao. Zec Bu iz Beograda pita, nauči me neki trik da dobijem više poslastica. Ko to pita Zeka? Zeka Bu, da. Pa Zeka bi možda mogao da nauči neki trik, na primjer, da sakrije šargarepicu. Ne znam sa šta bi mogao Zec, koji trik. Čekaj. Da se okrene možda ako svoje ose ili da poskoči ili nešto tako, da se popne na 2 noge. Da, možda da, kad ga pitaju za poslicu, možda da napravi onako, da moli. To će definitivno da upali. Nema. Araš Mizla iz Vranja pita, imaš li nekada želju da poletiš i vidiš svet iz našeg ugla? Definitivno da. Gleda on te ptice stalno gore, tako da mislim da ima želju definitivno da vidi kako je to iz ptičje perspektive. Kako to izgleda. Ja bih isto voljela da vidim to isto, verujem mi Barney. Jer definitivno ako li toliko trči i sve pa im se onako ja ne znam kako bi on poleteo sa ovoliko kila. I šta Barney, prvo na dijetu, pa ćemo onda nešto da smislimo. Sandra, hvala ti puno što si bila tu sa nama. Barneyu, hvala puno što nam je bio jedan predivni gost. Samo ti njopaj to, daću ti to, eto ti nosi kući. Joj, nemoj, molim ti, imamo punu kuću Samo igračaka. I onda se igra samo s jednom. Ja, pa tako to uvijek bude tako. Ovo je sad zanimljivo što je Sigurna sam da će i gledalci i slušalci posle ove epizode sigurno poželeti ili da nauče nešto više o zlatnim retriverima ili na kraju krajeva da imaju jednog za sebe. Jer stvarno zlatni retriver jeste pas koji je i zlatnog osmeha, ali i zlatnog srca. Drago mi je što si bila ovdje, što si podijelila sve svoje zanimljive trenutke koje ste zajedno zapravo, na kojima ste bili zajedno i nadam se da ćete imati još više pratilaca, da će ljudi još više prepoznati koliko su zlatni retriveri predivni kao rasa. A vi, dragi gledalci i slušalci, gledajte i ovu epizodu, one naravne ukoliko niste, zapratite nas i ostanite uz podcast za neke nove zanimljive teme. I ne zaboravite, volite životinje jer one vole iskreno. Vidimo se!